Impe, halo, halo. Šta, konju, šta je bilo sunčano? Kakvo su vrijeme najavljivali za danas, bez normalna ti čovjek? Sunčano. Ma dobro, sunčan burazeru, ali šta još? Joj, brate moj, čuo sam da su najavili kišu Envila. Pa i ja sam to čuo, braćo moje, dobro ste ga čuli, znači nije za jebancija, ali impe, brate moj. Šta pa da halo, pa treba da padne snijeg još malo, a ne kiša Envila, bolam, pa koga oni se zna. Pa ja, jako mi je to čudno, ali eto šta ćeš. Joj, čovječe, znači braćo moje, ukoliko vi ne želite, tačnije ako želite da na vas ne padne Envil, e pa obavezno lupte taj like, znači idimo na ovom videu 10.000 lajkova, također lupte taj subscribe, palite to zvonce da što ne brat dođe, što prije do tih 300.000 subscribera. Ej, nemojte zaboraviti da posjetite Impetov kanal, link je dole u deskripciji, brate, još malo pa milionče. Ma halo, konjino. Šta je bilo, šta me udaraš? Pa kad to treba početi padat, mislim, ne razumijem te stvarno. Pa pojma nemam, iskreno da ti kažem, pojma nemam, ali ono, šta da se radi, vidjet ćemo. Pa kad ćeš ti imat pojma, budalo jedna, kad ćeš ti imat pojma, međede? Što me, šone! O, Impe, kad me ne ubi, Impe. Znači, slušaj, aj što sam mogu pogib, mogu sam glavu izgubiti, Impe. A pa to obi vidiš, pio veliki problem. Mislim da mi treba da idemo odavde s ovog ostava. Pa ja mislim, a da mi reci koji je cilj ovog videa, Impe, brato. Pa da preživimo, koji će biti cilj. Pa ima i to, Impe, gotovo, dobro je, živ sam. Živ sam, bježi. Pa ovo tada dok smo i u vodi, a duže moje, ovo ne valja nikad. Ma bježi, konjino, plivaj, eto me iza tebe, ajde, plivaj, Impe. A šta bi se desilo, šale, kad mi stali ispod drveta, da li bi preživjeli? Pa ne znam, ajde vidimo, molim te Bože, stan tamo. Ajde, Impe, tamo. Molim te, nemoj, šalim, imam samo srce i po. To, Impe, skontali smo caku, braću moje, da, znači možemo tu lagano, pa eto šta ćemo i kako ćemo, Impe, ići od drveta do drveta, pa to je to, brat moj. Ali mi dok dođemo do drugog drveta, možda padne na nas. Pa valjda neće, jebi ga, valjda nismo toliki baksuzi. O, Impe, Impe, oj, de, molim te, samo stan da vidiš tu nešto, stan, aha, čekaj. Stan. A, šone! Staje! Šta je budalo? Jebi ga, Impe, burazeru, šta da ti kažem, nažalost nisi preživio, ali opet ćeš da budeš tu, pa logično, znači Impeta je Envil ubio, jebi ga, braćo moja, više sreće drugi put. Impe, gdje si i kako se osjećaš, molim te mi objasni. Prvo da ti kažem, pojma nemam gdje sam. A drugo da ti kažem, isto ne znam gdje sam. Gdje si ti, majmune, jedan? Pa to vjerovatno, braćo moja, on je od udarca, razumijete. Dobio taj šok i čovjek samo ponavlja. Ja sam ti burazeru. Ma šuti, joj, Impe, kad bi znao šta je Envila samo palo ovde. Nije za jebancija burazeru, znači ja ima i bruku. Impe, česti, konjino. A okreni se, da se okreneš možda bi vidio. Šuti, budalo, stani, Impe. Stani, burazeru. Nemoj, od vam da napravim, dođ vamo. Joj, konjino, pa nisi ti glu. Čekaj, znači moramo da napravimo ovakvu, crafting table je tu, potrebni su nam mačevi, jel tako, znači napravit ćemo dva mača, a zašto, ne možemo se braniti, Impe, od ovog, Impe? Pa ja mislim da nam je potrebnije tipa lopata ili pikeks ili tako nešto. Pa bravo, brat moj, čekaj, sad ćemo i to da riješimo, pa nije to nikakav problem, ali Impe, ja rekao da nam noć ide i da, upravo sam, znači Impe, slušaj, ja jedva ovo vidim po danu, a kamol po noći, jesi ti normalno čovjek? Ovce nam trebaju. Pa ja, ne smijemo, Impe, spavat, budalo. Hoćeš da me na spavanje ubi. Pa spavat ćemo ispod drveta, ništa ti ne brini. E, to već možemo organizovat, to neće već biti neki problem. Opa, idim ja, Impe, po kako se zove, bolam, po kamen, razumiješ? Alo, šta je? Ajde dok ti kopaš taj kamen, traći nam baš puno, odo ja pokušat ovce da nađem. Ma idi budalo, joj, šuti, ma pojedeš mi govno, konju, ona jedna. Impe, halo, jesi otišao već daleko? Nisam, evo me. E, dem malo drvete, majke, da ja ne uznam, pošto sam vidio da ti već... E, to burazeru. Da, daj mi samo dva. Impe, vrati vamo. Braćo moja, ovo nije u redu. Lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe ukoliko niste, aj bjež majmune. Znači, i upalite to zvonce, jer ono, zašto da ne. A mi sad možemo da nastavimo. Čekaj, pa skupio sam ja dovoljno. Pa gledaj sad ovi... E, ovo će biti luksuz i gotiva, brat moj. Znači, pravimo pikeks. I sad će mi dosta biti lakše, na primjer, da ja srušim ovaj Envil.
Anvil, kontaž. I sad se vi pitate šta sam ja dobio s tim što sam srušio Anvil. E pa braćo moja, nisam dobio ništa, bukvalno ništa, ali jebi ga, dobra je stvar, razumiješ? Gledaj ovu, pa znate li koliko košta da jedan Anvil napravi? Ma gdje Impe, majmo? Impe, halo? Šone, halo, jes tu? Pa Jesse Brother, pa ne vidim te. Evo me, druže, znači, uzo, tu moj. Zblizu bile ovce, znači sreća. Daj vam, sreća, daj vamo, brate mu. Slušaj, dovoljno, evo ti ovako, evo ti dva kamena. Slušaj, eto ti dva kamena, evo ti malo drva, slušaj, i evo ti ovaj pikex, idi sem napravi, znači uzmi sebi još jedan kamen, napravi sebi kameni pikex, razumiješ? A majme ne, što meni nis donio kamena dovoljno? Pa da ti budem iskren, iskopuo sam 5 komada, bilo mrsko na 6, Impe, ustaj budalo, Impe. Šone, šta je? Ja, ovo mene Anvil udario. Pa što se Legos, pa nije te Anvil udario, ja sam te udario. Što se Legos, pavat nis mene obavijestio, konjino ona jedna. Čekaj, pa sad ćemo mi te udariješmo. Joj, no, pački se, braćo moja, upravi samo sekunda. E, evo ga, sad je kako treba. E, sad je kako treba, Impe. Če, Impe. Impe, pogledaj gore, burazer, pogledaj drvo, molim te. Ej, slušaj, ja ću da probam na sreću da spavam, dođu vam. Možda se... sreća, pa sam napravio, pješ Impe. Dobro, pa imao sam ti ja mače... Možda se ovo drvo sruši, ja odo ispod drugog drve. Slušaj, bala, ja ću za sreću da probam, znači da spavam ovdje. Znači na otvorenom nebu. Oj, koji već zaspao, ajde ja ću, braću moje, daj Bože da me nešto ne udari. Blok je pao pored mene. Ma vidi ovo, vidi gdje je Anvil mi pao. Ma pao mi kraj po glavi, brat moj. Ma šta ću ti ja, nisam ti ja kriv. Ma joj, luksu za Impe, moramo da smičimo odavde. Ne valja, ovdje se već ne može da krijeći, brate moj, ovo nije dobro nikako. Sad čekaj, samo da iskopam sebi jedan ovaj pikeks. Ajde, kamen, ma ja brat moj. Ajde, požuri, budaletno. Te ti meni reci ljudno, jesel ti ready sad, jesel ready, burazer? Spreman sam, evo čak uzmam ove Anvile. Ajmo, znaš zašto, znaš ti zašto, budaletina, znaš ti? Zašto, hajde reci mi zašto. Ma halo, bao, hoćemo kuću praviti ili nećemo, moje bro. Kuću? Može, kuća nam definitivno treba. Impe, ovo je zadlako bilo, Impe. Malo je, ali ima zakonjsku dlaku. Duđu vam, stani ovdje, molim te, evo ako tu, stan tu, popni se, popni, gledaj sad ovi. Aha, Impe. O, majmune, jedan. Ja, šta ćeš sad? Doći ti ovdje na ovaj Anvil da vidiš magiju, hajde. Dobro, evo me. Impe, nemoj, molim te, malo je falo, otkud tebi toliko Anvila, halo, pa ti ga pretjeru, slušaj, ba, hoću da kuću tu napravimo, ba je li tako ljudi, pa je sam u pravu, znači da vidimo šta će se desiti, kako će ta naša kuća da izgleda zapravo, znači kad je završimo, razumiješ, znači ono na kraju, pošto sve vrijeme mi dok budemo u kući, logično, ovaj Anvil će da padaju na krov, logično, kuće, i ta kuća ima da liči na šta, Impe? Na kuću od Anvila, to sam... Pa otprilike. Međede, halo. Taj Međedino, šta je bilo? Međedino, hoćemo ovdje kuću da pravimo, a? Šta može, veliš, šta može, veliš? Može, tu mi se, jako mi se tu sviđa. Tu se sviđa, jel? Joj, braćo moja, samo lagano. Imaš drva, imaš, odlično. Šutim, ali pravimo od ovih drva, znači od ovih drva pravimo stubove. Pa što od tih? Pa eto, ljepše im nekako izgleda i zapromjen. Dobro, imamo ovog drveća, tu nije nikakav problem. Znači, bratne moje, odmah na početku da kažemo da kuća neće biti ništa prevelika, razumiješ? Znači, bit će sasvim dovoljno da se mogu da postavi dva česta i da se mogu postaviti dva kreveta, jer logično nas je samo dvojica, ne treba nam više, tako da ono, Impe. Impe, šta je bilo? Pospori tu burazeru, šta si ga požurio, jesi normalna? Ma te malo produži, mala, evo kuća, Šone. Ma šta si ti produžbala? A, nemoj, pa vidi, da možemo spavati obojica, pa vidi, možemo, dva nema kreveta, biće kreveta, ma bit će tu kako treba, Impe. Pa skloni ovaj Anvil odavde, nemoj mi Anvila, majke. Pa nisam ga ja postavio. Ma neću da ih vidim. Taman sam htio blok postav se. Aj što si mogu pogin, znači mogu si, Eto te, znači braćo moja, Impe je ripnu, nažalost, ali jebi ga više sreći drugi put za Impeta ponovo, Impe laganica, ništa si ti nemoj da si keraš, brate moj, sve će ovo da budi u redu, razumiješ? Mama, gdje su mi alati? Halo, jesi mi ti ukrao alati? Ma nisam, pa zar ti sumljaš u mene? Zar ti sumljaš? Ti dođi, hoćeš da ti pokažem što? Ajde. Vid sad ovako, znači ovo će biti jako fina ideja. Impe. Malo se sam pomjeri. E tako. Impe, umrijeću, Impe, nemam hrane, Impe. Ne, nećeš, one. Sve će biti kako treba. Nemoj, molim, Impe. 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 Jesi li živ? Pa ne znam, šta ti misliš da sam živ? Koji sam ja, Baksus, na mene Anvil padne, na tebe ne padne. Jesi ti umru? Pa pao i na mene, budaletno, jedna srce i pol mi je ostalo. Ali ja ublažio pad. Pa karma, konji.
slušaj, ova kućica je gotova. Znači, kućica je gotova. Gotova. Gledaj ovo, gledaj ovo. Odlično, znači gledaj. Treba nam samo krevet. Šta je odlično? Da li ti mene zajebavaš u nina što ne liči? Šta? Pa gdje su nam stvari? Mislim, gdje su moje stvari? Jebi ga im. I ja sam ripnuo, šta je tu je, idem dalje. Znači, impe, džesti, valja men sad tebe na, znači, treba će mi godina. E, da ja vidim gdje je ova konjuždara. Alo, konjuždaro jedna, halo. Halo, halo. Gdje su tu? Evo me. Šta radiš tu? Aha, dobro, ništa, kuće moje, treba. Brate. Znači, ocijenite obavezno ovu kućicu dole u komentarima od 1 do 10. Hoću da vidim 10.000 komentara. Znači, kogod ocijeni ovu kućicu, dobit će srce na komentar. I evo, ja sam opet umro. Bravo. Evo, Soneta, ponovo, impe. Halo. Jesto. Evo me, brate, evo me, brate. Vidi, dobra nam je kuća, samo što mi ne možemo ući unutra. Pa to je problem. Šta, man, to nije mal problem, to je veliki problem. Ovako ćemo. Evo, vidi, imam bolju ideju. Impe, riješ to, molim te, buraza. Evo, ja ću da to riješim, ništa ti ne može. Znači, srušimo ove dole blokove. Dobro, dobro. Jel gledaš, jel pratiš? Gledam, pratim. Češeš više dole dobiti. Ovdje ćemo da šuti, pa ništa ti ne može. Znači, postavimo. Umrijeć, impe, ne smijem ja ovdje stajati. Pa postavljaj sve što imaš. Ja, evo. Evo, gotovo. To je to, gotovo to je to, znači, evo jedan krevet, dobro. Makni se. Ajde, ajde, ti drugi. Evo drugi krevet i to je to, ma vidi kakva nam je lijepa kuća. Kućica, znači, ovdje će biti večeras jako fino. Impe, neću ja pored tebe, impe. Neka ja ću da se radije preselim, impe, ja ću pod otvorenim nebom da spavam, meni je to draži. Nema veze što je kiša envila na polju, jebi ga, šta je tu je, nemoj... Joj, za glavi smo se, što nešto da radimo sad. Ništa, brate moj, braćo moje, ukoliko želite da vidite drugu epizodu ovog serijala, obavezno pišite to dole u komentarima, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro. Poj!